Opšti utisak da se pandemija koronavirusa smiruje, a sada ćemo iz prve ruke da proverimo kako je u Švajcarskoj. Iz Berna se Skype-om u naš program uključuje radiološkinja doktorka Milena Mitraković. Dobro jutro, doktorka. Hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro. Eto, pre dva dana je švajcarski parlament počeo sa radom i na početku je održan minut ćutanja za sve preminule od koronavirusa. Kakva je situacija kod vas? Da li se smanjio broj pozitivnih slučajeva? Iz Švajcarske stižu u svakom slučaju dobre vesti, bolje vesti. Pre dva dana je registrovano samo 28 novih slučajeva, što krajem marta je bilo i do 1400 dnevno, tako da je sa tendencijom opadanja. Ukupno u Švajcarskoj je 30.000 registrovanih slučajeva, nažalost oko 1500 žrtava, ali u svakom slučaju polako se život vraća u normalu. Doktorka, kažete nam kakve mere su na snazi, svuda se nekako ublažavaju, kakva je situacija kod vas? Da, Švajcarci su disciplinovani i oni su, kao i u Srbiji, detaljno razmotrili situaciju i napravili su krizne štabove. U Švajcarskoj sad postoje tri bitna datuma. To je bio 27. april, sledeći je početak maja, odnosno 11. maj, i treći bitan datum je 8. jun. To su tri koraka. Kada Švajcarska polako vraća život u normalu, a to znači u prvom koraku se otvaraju privatne bolnice, frizerski saloni, u drugi korak početkom maja sad osnovci kreću u školu i treća etapa podrazumeva otvaranje, u drugoj etapi takođe i restorani će početi sa radom. Ako budete imali vremena na malo čudan način, objasnit ću vam kako će to da funkcioniše. A treća etapa je u junu, tad bi sa radom trebalo da počnu visoke fakulteti, muzeji, biblioteke i ostalo. Dakle, postepeno se sve vraća u normalu i kod vas. Kako je uopšte borba protiv COVID-19 organizovana konkretno u bolnici u kojoj vi radite? Pa, iza nas je sve to novo, ali se ljudi brzo uhodaju, tako smo se i mi uhodali. I bitno je da se pridržavamo mera. Ovde svi dobijemo mail u kome piše durchhalten, a to znači izdržati. I jednostavno naši šefovi, naši zaposleni, od svih se očekuje da izdržimo ovu situaciju, da ne damo virusu, da nas on vodi, nego da mi smanjimo prenošenje između nas i virusa, kako između osoblja u bolnici, tako i između pacijenata. Kao i u Srbiji postoje odvojene COVID stanice, mi ih obzovemo, to su COVID odeljenja. Imamo organizovano kao u Srbiji na sajmu izolaciju, nego je kod kuće. Svi su u tim kućnim izolacijama. Ali u bolnici sad su stroga pravila. U bolnicu pacijenti koji su suspektni na COVID moraju da ulaze na posebne ulaze. Posete su apsolutno zabranjene i svi zaposleni i svi pacijenti trenutno moraju da nose maske. Doktorka, nekako se čini da oprez naravno je i dalje potreban, ali i da se je približio kraj pandemije. Sad, da li možemo da očekujemo drugi talas na jesen? Kako je vaše mišljenje i o tome se dosta priča? Trenutno to niko ne može da kaže i mi koji se bavimo trenutno sa pacijentima nemamo ni vremena time da se bavimo, ali postoje ozbiljne ustanove koje se bave statistikom. Naprimer, Politehnički fakultet u Lozani nam pokazuje scenarija koja bi mogla da se dese ako se ne suzbije prenošenje virusa između osoba. Oni ne predviđaju dobru situaciju u narednom periodu, dok Univerzitet u Bazelu kaže da, na primer, u Švajcarskoj je trenutno zaraženo oko 5% populacije, što da je većina populacije ostala nezaražena, ali to otvara mogućnost za novi talas u svakom trenutku.
Doktorka, ono što sigurno najviše interesuje sve jeste kako se odvija privatni život tu u Švajcarskoj. Da li ljudi izlaze napolje? Mnogi ovde imaju utisak da su kod nas mere možda najrigoroznije. Da li se stanovnici Švajcarske pridržavaju tih preporuka, socijalne distance, nošenja maski, nošenja rukavica, nedruženja, kontakata, pa eto i prilike da kažete kako će biti organizovani rad u restoranima i kafićima i uopšte posete tih ugostiteljskih objekata. Da, oni su drugačiji je to mentalitet. Velika je razlika između Švajcaraca, Nemaca i Italijana. Oni već imaju neku socijalnu distancu od ranije, ne rukuju se često, a sad posebno kad je to naznačeno da se ne radi, svi drže rastojanja. I mogu vam reći da jako lepo funkcioniše sa običnim trakama, selotep trakama, sa nalepnicama u bolnici da se označi koji pacijent gde treba da stane. Nekad se i mi zbunimo pa krenemo pogrešnim putem pa nas to malo upozori. Ali organizovano je tako da zabranjeno je skupljanje više od 5 osoba na jednom mestu. Novčane kazne su u pitanju. To će biti od sredine maja, bi trebalo da budu malo veća okupljanja, ali oni su disciplinovani, oni po dvoje trče, šetaju po brdima, parkovima, nema skupljanja po kafićima, to nije opcija, apsolutno. A što se tiče restorana, da, to je novo od juče, biće dozvoljen ulaz u restoran sa prethodnom najavom. Svaki gost će morati da da ime, prezime, broj telefona. To će ostaviti u arhivi restorana i grupisat će se po 4 gosta za jednim stolom, a između stolova će morati da bude razmak 2 metra. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Da, vidjet ćemo kako će funkcionisati. Dakle, manjak spontanosti, ali opres je sigurno preporučljiv i ono na šta apeluju stručnjaci. Svakako, svakako. Moramo da se prilagodimo situaciji. Oni naglašavaju da je ovo višemesečna borba. Ovde se trenutno još kraj ne vidi, ali je bitno to da može da se drži pod kontrolom i da već učimo na koji način možemo što brže da se vraćamo našim socijalnim i društvenim aktivnostima. Da, svakako to svi jedva čekamo. Doktorka, hvala vam najlepše što ste se uključili za jutarnji program RTV-a. Hvala puno.